Znaš, uvek se sve to nekako desi van pameti, znaš, pazi, foaje bioskopa, tamo je centar dešavanja undergrounda, mislim. Neverovatno zvuči, ali tako. Znači, uvek se, pa zato smo Invisible Nation, razumiješ, zato što se uvek pojavimo tamo uvek se tamo, znaš, dešavaju stvari da niko živ ne očekuje. Ja se zovem Darko Kovačević, imam 32 godine i ovde sam pao sa Marsa. Dobar dan, ovo je priča o tome šta ja radim svaki dan. Tako je! Ajde, 100 konjo. U celom tom marginalnom društvu ja sam marginalac. I šta da radim? Jedino da snimim, jedino bi mogo bi da napravim neki dokument o marginalcima. Jedino što to su malo teže ljudi, ne znam da li će pristati. Treba probati. Ajde, kretenko. Šta se ovde događa? Ne, mislim, interesantno to zvuči, samo malo mi ovako, šta ja znam, nije loše, interesantno je, sviđa mi se, pošto sam se ovde zakopao i ovako, već godinama ništa ne radim normalno, nego tako, ratujem sa ciframa i sa brojkama i uželeo sam nešto da radim, nešto drugo. Ali da li sam ja baš toliko zaslužen da se nešto o meni snima, nema neko bolji ili neko zaslužniji, neki heroj rada. Psihodelija, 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 psihodelija. Znači, hoćeš da nakupiš materijala, kamaru i onda ono što misliš da je okej, da to isečeš, montiraš, da napraviš. Znači, to je već počelo, znači ti si me prevario. Znao sam. Ali ima dosta video materijala, ima svega, mogu ti dati sve to pa da se to lepo obradi, da se sredi, tako. Ako baš stvarno želiš to da uradiš. Dođite na izložbu birokratskih kreacija, to je nova umetnost, ako niste znali, ulaznica je za 2 radničke plate, vaš tričavi, dvodnevni honorar, dođite i vi radnici, Koli samo reče da vas ne cijeni niko, ovde se izlažu ljudi u kavezima, dođite radnici, kave ćemo vam dati. Sreće, bit ćete kupljeni, kupit će vas direktor sa transportnom kućom, njemu ćete služiti, to ste i zaslužili, igrat ćete konja za njegovu decu. I hrana će biti obilna, bolja nego kod kuće, otvaraju se nove fabrike, konzervirane hrane za radnike. Dobit ćete srebrne ulare i pozlaćena kožna sedla, samo dođite radnici. Naći će se birokrata za svakoga,
društvena nauka nas uči da je, ili nauka društva, da je čovek zapravo sinteza svojih društvenih uloga i svojih društvenih funkcija. Postoje takve kulturne grupe koje su naprosto slepo creva bilo koje civilizacije kulture i danas postoje. Oni prosto upražnjavaju neki svoj način života koji se spoljava i kroz muziku i kroz običaje i religiju, uopšte odnos prema stvarnosti, prema životu. Pokušavaju da urade destrukciju svoje društvene uloge i onda od sebe prave karikaturu čoveka kao savremenog čoveka, civilizacijski izvajanog, izgledaju sasvim super. A zašto to rade? Rade to ne svesno, nego prosto iz jednog estetskog, životnog stava koji govori da tu nešto smrdi. A počinjemo, polećemo. Bolno se osjećaju u našem gradu, svuda je oko nas, mirišu odvratno, oni im baste. Sranje, naš grad je očajno sranje. Ali u našem gradu najlepše je sunce. Pa evo, sve je počelo negde 78. Jedne nedelje, šta ja znam, pre tog sam slušao sve i svašta. Hard rocka, sve, ali to ništa nije bilo ono što bi me totalno zadovoljilo. Mi živimo u svetu koji nam pruža u sadašnjosti mnoštvo informacija koje mogu biti shvaćene na različite načine, ali ono što mladi, čini mi se, danas prepoznaju jeste taj nekakav simbiotički, estetski životni stav. I onda jedne nedelje postoje neka emisija nedeljom popodne u kojoj su slučajno rekli da postoji neki bend u Engleskoj koji je zabranjen zbog neke pesme i sad će da prikažu taj bend na TV-u da vidimo i mi. Pa to je tako bilo, ono, Tirnanić je imao onu emisiju poznatu Videomanijak tamo početkom 80-ih, hajde bolje tako rečeno, da ne budem precizan, da ne lažem. I sećam se da je upozorio roditelje da oteraju decu na spavanje jer će da pusti nešto kao jako opasno za mladež, jer ta mladež može da izazove revoluciju u dotičnom stanu, kući, zgradi, školi i tako dalje. Ćale spavao u fotelji, sećam se, ono hrkao, ja se plašio da on to nije čuo, da je to čuo i da će da me stvarno dođe do me otera, ono, ko zna, možda neki pornić pusti čovjek, što je. Međutim, pošto je tata, ono tvrdo spavao u fotelji, ja sam se primao kod televizoru i onako malo, znaš, stišao, uvce bacio na zvučnik i kao čekam šta će sad da pusti čovjek. I pusti God Save the Queen od Pistolsa. Čoče, odletao sam od kanana 1-2 metra kad sam čuo ono, mislim, ja. U tom momentu su pustili Sex Pistolse sa God Save the Queen. Ja sam sedeo sa Kevom i Ćaletom u sobi, gledao TV. Ostao sam zapanjen i zakovan za stolicu u kojoj sam sedeo kad sam video taj bend. Shvatio sam da je to ono pravo što mi treba. Negde, čini mi se, 78. kad je izdat prvi album Sex Pistolsa, onda smo ga prijateljice i ja tako dobile da je njen otac bio u Grčkoj, vodio je neke grupe starijih ljudi, penzionere, i to je bila onako ploča broj 1, tako da je on to kupio i doneo, naravno ne znajući šta je, i rekao je kao, deco, ovo je nešto najmodernije u Grčkoj. I to su stvari bili Sex Pistolsi. I tada smo prvi put čuli Pistolse i mnogo nam se svidela muzika, znači bila je različita od onog što smo do tada čuli. Bila je stvarno buntovna i žestoka muzika.
kad je tih ranih 80-ih ili krajem 70-ih svirala grupa Pekinška patka. Oni su, ja sam njih prvi put vidio ovde u Subotici i ostavili su veoma dubok i veliki utisak na mene, s tim da ja to jednostavno nisam mogao sam sebi da objasnim kakva je to muzika što oni sviraju. Vita Simurdić, tadašnji muzički urednik Radio Novog Sada, je kao muzički direktor festivala praktično lansirao kompletan novi talas ovde u Subotici. To je bila ta neka prekretnica kada je festival iz one pop klasične, u stvari nije čak ni pop, iz šlagerske faze prešao u neku sasvim destu. I to je bilo prilično stresno i za Suboticu kao organizatora festivala i za ljude u društvenim sferama, kako bi to danas rekli, znači u politici bez kojih se tada nije moglo raditi. Ni dan danas ne mogu da objasnim koja je to energija bila da me tako raspali. Znam samo da se 7 dana ljude davio, da sam gledao nešto tako jako dobro da ne mogu sebi da dođem. Ajde da kažem, to je bila neka inicijacija. Socijalno društveni pedigre, ono. Nije bilo potrebno ni da budem u nekom bendu, ni da imam određenu boju kose ili nakita ili da nešto posebno radim ili se posebno ponašam, nego samo se poklopilo. Znači, idealan pedigre, u svakom slučaju. Valjda zato i potrebalo, traje. Zapravo, odmah posle toga sam počeo da se oblačim tako, da se ponašam, da skupljam bilo šta o punku. I došao sam kući to veče i pogledao sam da li imam ja u svojoj kolekciji ploča koja je imala te Pink Floydove, ne znam, Ceppeline, Beatlese i tako dalje, bilo šta od muzike što vuče na tu stranu. I ja sam lepo sve ploče izlistao i nisam našao ništa slično. I rešio sam da moram da kupim neku takvu ploču. I bio sam verovatno prvi ovde na ovim šipkama koji je tako sedeo i koga su svi prolaznici gledali i krstili su se, nisu znali šta je ovaj lud ili mislim, svi su ovuda prolazili, a ja sam sedeo sam tu malo gore i bio sam, za mene sam bio faca, a sad za njih ne znam šta sam bio. Recimo, prvi od tih, tako može se reći, zanimljivih ljudi bio je Dragan, on je bio pevač prve punk grupe Nade iz Inkubatora i on se negde u 7. 8. razredu zabavljao sa mojom drugaricom iz razreda. I to je bio onako prvi susret sa nekom punk muzikom. Pošto su nas svi u školi poznavali po tom što smo bili tako ekscentrični i tako posebni, onda cijela škola je znala za tu gitarijadu i pola škole je došlo u Dom omladine i pionira na tu gitarijadu. I posle druge pesme, mi smo te dve pesme haos smo napravili, zato što tamo niko nije znao svirati redovno, zapravo ja sam nabadao malo i tako neke stvari, a dobili smo sve neke instrumente, to dobre. Onaj što mi je svirao orgulje, on je na kraju skakao po orguljama, onaj čovjek čiji su bile orgulje, taj pošizio. I kupili smo jednu veliku torbu, punu rajsnegli, zihernadli zapravo, to smo bacali u publiku. Publika je bila oduševljena zato što su svi na toj gitarijadi pre nas i posle nas grupe, svi bili u nekom fazonu, stanu mirno, sviraju i tako. Mi smo bili totalni ludaci, obučeni nenormalno. Ja sam na gitari imao, na primjer, bajonet od M48, zalepljen, pa prilikom svirke sam još ubao pevača, tadašnjeg u rame i takve gluposti. Na kraju sam skinuo bajonet, pa sam s njim svirao po gitari. Posle druge pesme je voditelj rekao da možemo da siđemo dole, da više nismo potrebni. Međutim, publika je, pošto je to jeste bila naša publika iz škole,
toliko je skandirala i lupala u pod nogama i vikali su hoće još, oni hoće još i onda su rekli ajde dobro svirajte još jednu pesmu. Međutim šta da sviramo kada smo imali samo dve? Znači, manje više po svakoj mesnoj zajednici si mogao da pronađeš neki akud koji je tamo radio i delovao, šah klub, udruženje penzionera i slično. I u Subotici su punkeri odlazi recimo na ovako egzotična mesta, kao što je recimo klub slepih, pa onda klub oštećenih sa sluhom. Zašto tamo? Pa zato što tamo su bili i ovi penzioneri, zašto tamo su bili najjeftinija pića, pa se moglo za jeftine pare cirkati i ljudi su bili ovako veoma zanimljivi, jer oni su bili drugačiji na neki način, jel, od ostalih i naravno i punkeri su bili drugačiji. Zanimljivo je bilo kako u ta vremena, bez obzira na državnu i komunističku propagandu da smo mi crni đavoli, jel, ti ljudi su cool reagovali. Pa se tu plaćalo tura, pića, ovo, ono i sasvim pomirljivo su ti ljudi reagovali na nas, pošto smo mi njih prihvatili. Valjda bi njima bilo drago da ljudi koji nemaju telesnih mana odlaze tamo rado da piju. Naravno, mi smo odlazili zato što stvarno nismo imali predubeđenja, a drugo, jeftine je bila cirka. Dovijalo se na razne načine za svirke da se dobije prostor, mesto, vreme. Uglavnom smo bili odbijani, pa su onda išli fazoni kao svirat ćemo za Tito fond, hajde zabranite nam. Nebitno, otišao sam u SSOJ, Savez socijalističke omladine ili tako nešto, da vidim da li mogu da pomognu mladima. Tamo je bio jedan čova koji nas je onako odrpane, tako lepo primio i ponudio nas Pelinkovcem i seli smo i pričali sa njim, ne sjećamo se imena, nažalost. I on nam je namestio da sviramo kao momci, nema drugih uslova, hajde da počnemo sa baštom Doma JNA, Jugoslovenske narodne armije, kao ajde. Mi smo u to vreme, to je ja i moja ekipa, što smo svirali, bilo je malo veće društvo, bilo je tu raznih grupa u to vreme. Morali smo da podnosimo u pisanoj formi tekstove tim ljudima u mesnim zajednicama koji bi oni iščitavali na svojim sastancima i odlučivali da li je to moralno-politički podobno ili nije, da se može na osnovu njihovih zaključaka držati koncert ili ne može. Znači oni su odlučivali o tome. Muve se kupe na govna, leševi su otišli na ples, histerija je masovna, u ljudima kulja bes. Negdje u mojoj zemlji i redenta sere i gnjavi, šačica šovinista hoće jugu da davi. Jugoslavio, probudi se, zna. To su mi rekli da to nećemo otpevati, to se ne sme pevati u to vreme. Koje godine? Koliko to moglo biti godina? Ja sam ti rano počeo sa scenama, nazovi. Ja sam bio, to je bio raspust između 6. i 7. osnovne, koliko je to godine, ne znam. Matematika, 14 godina, 39 minus 14, kako god da okreneš ti je, 25, 2006 minus 25 je 81. godine, eto. Ali pod okriljem mesne zajednice, Centar 3 smo držali diskoteku, kao omladina radi, razumeš, stvara, naplaćivali smo ulaznice, od ulaznica smo sređivali taj disko, kupovali ploče, gramofone, dekove, šta je već bilo, pravili zvučnike, uglavnom smo pravili jer toliko para ipak nismo imali, nimo niko, jel da? I znači, taj Centar 3, tamo sam počeo da radim, kažem, vrlo rano. Tamo sam upoznao malo starije od sebe, malo drugačije ljude nego što sam u osnovnoj školi mogao vidjeti. Tu se vrlo brzo počelo i sa punkom. Znači u svom nekom početku izlaženja u Centar 3 sam ja bio punker, ali je to kratko trajalo, ali punkera je bilo i dolazili su. Jedno je nesumnjivo, destinacija za sve one koji se dolaze sa strane i ne sa strane je stan Mirčezov Stojiljko od Mirka. To je bilo jedno od isto mjesta koje je obavezno posle 3 jelena kao priprema za dobro druženje i Majmun placa se vidi šta je u gradu, je naravno Mirkov stan gdje se razminjevala muzika, fanzini obavezno, znači to je bilo jedno od mjesta gdje se moglo nabaviti najbolji i najnoviji fanzini i pročitati. Mislim da nije u redu da drug koji je malo pregovorio priča o komunizmu i o tome kako
kako on može da kaže da će doprineti razvoju socijalističkog društva kada na ovakvim priredbama svašta peva? Ili na koji način on doprinosi razvoju socijalističkog društva? Zaista, možda je to pravo pitanje, kojem nikakav dalji komentar nije potreban. Socijalizam pobjedno buržuje, oni ne se smeju. Otprilike možemo reći da društvo, znači ljudi koji su se skupljali oko tog novog talasa su bili u to vreme nekonvencionalni. To je bila ekipa ljudi koja nije imala petice izvladanja, nije voljela radne akcije, nije voljela muziku tada koja se slušala, znači nije se uklapala. Aha, pa bilo je dosta ljudi koji su bili drugačiji nego što je bila, ne znam, omladina koja je pohađala školu ili, ne znam, fakultet. Znači, izgledali su nekako drugačije i ponašali su se drugačije i čini mi se da su i od života očekivali nešto drugo. Oni su se regrutovali odakle su i završili. U narodnjacima, u heavy metalu, u lokalnim tabadžijskim ekipama. Neka ta moja generacija se slaže da to što smo mi doživjeli do 18. proživjeli, jel da? Malo ko će ceo život. Ali da, mnogi nisu preživjeli, neki su prošli ko ja, malo blaže, malo gore. Znaš, kad je brzo, brate, onda šta ćeš? Da prođem tamo sve strane. Drž ga tamo, onda, ajde. Znači, kad se brzo vozi, brzo se slupa čovjek. Samo da sviraju, ništa specijalno, niti da grade neke nove kulturne vrednosti, niti bilo šta. Znači, čista, primarna ideja je bila da se malo nešto uradi u smislu da se mrdne iz te žabokrečine. Ne, nikako. Menjati okolinu, mislim nemoguće. To je još veća utopija nego ono što me održava. Znači, bio jedan kreativni naboj u svakom smislu. Znači, da li u umetničkom da se nešto crta pravi, kreativnom da se pravi ti fanzini, znači alternativne novine, da se radi jedna žestoka
dobra, kreativna, poletna muzika, da se tekstovi razlikuju od onih ljigavih, bednih tekstova, ovih matorih rock, heavy, takozvanih tekstopisaca. I taj kreativni naboj te ljude jednostavno da budu drugačiji, da budu kreativniji, da rade nešto što drugi ne smeju ili ne umeju ili neće. Mislim da je to bio neki bunt protiv, ne znam, čitavog sistema, ako se uopšte tako može nazvati. Znači, uopšte bunt protiv odraslih, protiv onoga što je bilo, ne znam, svakodnevno ili nekako nametnuto kao neko postojanje. Znači, nije bilo površnog odnosa prema svetu i ljudima, nego malo, a nekada i malo više dubljeg kontanja, razumevanja, posmatranja stvari oko sebe i sebe u odnosu na ostale. Previše je bilo isfuravanja, nije bilo one esencije panka, bilo je više alkohol, lepilo, agresija, nasilje, sitna provokacija, čak i bend u kojima sam ja bio, pevali smo Bejrutu, na primjer, što veze sa vezom nema. Niko tu nije bio svestan toga što radi. Mislim, svi smo radili zato što smo se kao tripovali da nam je to super, mladost ludost, da. Nikakva neka filozofija nije postala, sad ću mi, ne znam, da sviramo i da radimo koncerte, da bi se o tom pričalo i da bi to ostalo, ne znam, pokoljenjima, ovo, ono. Mislim, to su gluposti. A ovo je baš to da su se razbijali svi ti mogući klišeji, jednostavno to odilo se da se baš ne radi na taj način, već nešto sasvim drugačije. Samim time onda u tom nekom komercijalnom ili, ne znam, medijskom planu nije moglo da ispliva. Ono što su ljudi stvarali, ono što nisu smatrali proizvodom, nego svojim delom umetničkim. Aj čoveče, jebala te svetlo. Smanji kurac. Ne vidim publiku. Tako, majstor, to vidi. Prelaziš preko reke u čamcu, prelaziš preko reke u čamcu, a nisi odgodu, a nisi odgodu. Tvoje srce je samo tvoje, tvoje srce je samo tvoje, tvoje srce je samo tvoje, tvoje srce samo tvoje. Samo tvoje, tvoje srce je samo tvoje, tvoje srce je samo tvoje, tvoje srce samo tvoje. Prelaziš preko reke u čamcu, a nisi odgodu, a nisi odgodu. Tvoje srce je samo tvoje, tvoje srce je samo tvoje, tvoje srce je samo tvoje, tvoje srce tvoje. Iz komiteta, ispred SSO-ja, ispred Saveza komunista, ispred ne znam nija više čega. I oni su na sve moguće načine nas u tome onemogućavali, zato što je to bilo organizovano nekom drugom sistemu, a nije bilo na principu, organizovano na principu nekih Saveza socijalističke omladine ili bilo šta drugo, tako da je to za njih predstavljalo potencijalno opasnost. Ja sam ubeđen u to. Priča je neko o paranoji. Vi ne možete, čim kažemo ime grupe, vi ne možete, zašto ne možete? Ne možete, tako
vi ne možete zato što pravite stalno neke skandale i šta ja znam. Nismo oni mirni da nas zavežu za stup pa da sviramo, znači, nego smo, eto, malo drugačije se ponašali. To uopšte je bilo, mislim, anatemisano. Bilo je čak zabrana da se dolazi ne znam u kakvom modelu. Ako sutra ne dođeš ne znam obučena, normalno nećemo te pustiti u školu. Mislim, naravno, to su bile sve pretnje, ja nisam bila loš učenik, ali prijateljice i ja smo baš imale probleme zbog toga. I onda smo mi tamo otišli, svirali, bili prilično neuvežbani. Onda je po punk ikonografiji pevač počeo da psuje publiku, da je vređa, publika je uzvratila. Bilo je prilično puno oficira, vojnika, naših prijatelja. I onda je tako prekinut koncert. I onda nakon toga je došla odluka komiteta nekog da se zabrani svirka bendu i pojedincima. Od tog dana ostali bendovi su nas postavljali kao zvezdu da sviramo zadnji, u stvari da ne bi prekinuli koncert. Za svaki slučaj oni će pre nas. To je danas teško objasniti. To je bila posljedica nekakve ukupne klime, ali klima se mogla menjati. Znači, ja iz ovog ugla definitivno znam da je tako. Znači, ja sam puno stvari u životu, oni za koje bi se u tom periodu hladno moglo reći da su veliki tabu, ja sam uspevao da ih pomeram. Ne mogu sad ja sebi da pripisujem neke velike zasluge za to, niti neku veliku hrabrost. Naprosto, tada je funkcionisao sistem u kojem nije baš bilo jako popularno nešto previše štrčati, ali kad štrčiš onda teoretski to može biti dobro, ali teoretski isto tako može biti jako loše. Naprosto, ako nisi našao načina da razgovaraš sa nekim ljudima koji su donosili odluke, iako su ti ljudi, recimo, bili starije kova, a bilo ih je poprilično tada u vlasti različitih vrsta, jeli? Dovoljno je bilo da, na primjer, čovjek koji se resorno bavi kulturom u partiji ili nemam pojma, u nekom, u to vreme, sizu za kulturu, da naprosto nema sluha za takve stvari, pa da te on koči i da te vraća non stop unazad, da ti pritom ne znaš šta ti se dešava. Ti stalno imaš utisak da radiš najbolju stvar, a nikako dođeš do određene faze i onda te neko vrati nazad. Ko? Ne znaš. Naprosto nemaš predstavu gde si sad ti tu napravio neku grešku i šta se u stvari desilo. U to vreme je postojao neka manifestacija God in the Night. Tamo, na primjer, smo doživjeli da nas nisu isto hteli pustiti pod tim imenom Nada iz inkubatora, zapravo čim su čuli da ćemo to, onda smo se prijavili kao grupa The Gang. Mislim, bez veze mi je palo na pamet The Gang. I poslali smo nekog drugog da nas prijavi i onda su oni to mislili da je to neki novi band. Pa kao šta, sviramo, pa rock, sviramo, ovo ono i to je sve tako prošlo. I onda smo otišli u pozorište i u pozorištu smo iznajmili kompletna odela na štrafte, debele štrafte, ali prava odela sa kravatama, šeširima, belim šeširima, crvenim karanfilima i perike ovakve, duge. Čak ni organizatori tog koncerta nisu znali, kad smo otišli tamo, prvo smo se presvukli, otišli, uzeli gitare. Branko Prčić, koji je svirao s nama 5 godina, on je sedeo u prvom redu i mi kad smo izišli, svirali smo isto Devojku iz predgrađa. Kad smo počeli pesmu, on je sedeo i posle mi je pričao: čoveče, ja pesmu poznajem, ali ne znam koja je grupa. Ne mogu da se setim koja je ovo grupa, znaš. Posle prve pesme ja sam skinuo periku i kao sam pred vama su Nada iz inkubatora. To je nastao opšti haos u publici. Milicija je oma ušla sa strane. Oma su nam pokazivali da siđemo dole, da je to kraj. Međutim, mi smo tada odsvirali odličan koncert. Ja sam malo izlomio osvetljenje i šta ja znam što je tamo bilo na bini i tako. Ali je svirka bila odlična. Imali su malo problema posle toga, ali generalno, verovatno su oni mislili da je to ipak jedna marginalna pojava i nisu se generalno time bavili, ali na nižim instancama, znači niža instanca, niža inteligencija, pa i niži nivo nekog znanja, oni su procenili da će biti možda dobro bodovani
ili da će ih oni nekog tamo negde gore pohvaliti ili gledate njih kao na pravoverne, pa su se istrčavali da budu pravoverniji od onih gore, pa su se mislili time dokazati kao vidi kako ja ovu zapadnu bagru, ove špijune, ove anti ne znam šta, kako ja to regulišem i išli su dosta grubo u nekim manjim sredinama protiv punkera i toga. 4 ili 5 milicajaca, tako da su istukli prču koji im je otvorio vrata. Nas je bilo 5-6, bio Batačan gradac, isto sad. Tukli su nas tamo, jeste, ja nisam dobio batina. Sam nosio naočare, ali... Bilo je stvari, mislim, od kojih deca rastu, znači šibanja, tuča, tako, ali sve je to bilo vrlo sportski, pošteno i niko nikada nije bio ozbiljno povređen. Mislim, opet ponavljamo, od tog deca rastu. Ako odabereš punk kao varijantu da se razlikuješ okoline, to je jedna od tako sam bar primetio kroz ove godine, najriskantnijih i najnebezbednijih načina da se razlikuješ. Ali kod Pirbe su našli pleteni pendrek ovako kao šaraf i opleten sa nekim kanapom i kao onaj bat mali i to su našli pa su ga s tim tukli po glavi. Bilo je vrlo interesantno. Pa znaš šta? Pa da, bili smo, rano je to, davno je to bilo i to su bili neki početci svega to u ovoj državi. Znači samim tim je bilo nekima simpatično, mada većini strašno, grozno, nacistički, ludo, bitang, rođen, gloš i slične varijante i bilo je tu i šamara i tako i neslaganja sa vlastima, s roditeljima, s komšijama, sa ne znam, s malo ljudi se mogu družiti i s njima se družim i dan danas. Zapravo 82. se desio taj takozvani, što su ga oni nazvali, naci punk u Subotici, kada je milicija i taj režim teo zapravo da razbuca totalno to društvo, onda su oni od toga napravili famu da je to naci punk i šta ja znam, pa su neki su završili u zatvoru i šta ja znam. Mnogi od njih su onda otpali, poplašili su se i otpali su. Mislim da nije u redu da drug koji je malo pregovorio priča o komunizmu i o tome kako punk nema veze sa nacizmom. Ako je on punker, ja mislim da treba da zna kakve punk ima veze sa nacizmom. Jer ako on misli da punk nema veze sa nacizmom, onda on nije punker. Pa kao što banda tinejdžera nije shvatila ko su šta su, tako ni sistem nije shvatao ko su šta su, ali se plašio, pretpostavljam, nečega. Negde sam pročitao podatak da je državna bezbednost uspela da infiltrira svog čoveka u grupu Laibach, da bude basista. Znaš za taj podatak? Moj bubnjar, on je prošao najgore kako ne treba. Kad se desio taj naci punk, on je već bio u vojsci i njega su, ta državna bezbednost, su ga saslušavali više od nedelju dana. Onda je on meni rekao, Bog te mazo, ovi sve znaju. Kad smo bili u šumi na nekom pikniku, bukvalno su sve znali. Koje smo pesme pevali? Sve su znali. Mislim, to je bilo nešto nenormalno. Dotle ja nisam verovao u to da... onda sam shvatio da nešto ima. U tom društvu nekoga ima. Takve stvari, neke intimne stvari, što kažem, intimne stvari za jedno društvo. Znati, znači da samo postoji neko ko kuca. To je to. Toga bilo je nekih zabrana koncerta, cepanja plakata, bilo je prekidanje koncerta, ali ja verujem da se time nije bavio zaista komitet, nego neki mali tamo, neko malo piskarolo je odlučio, sad će on za partiju i revoluciju nešto da uradi, pa tu te male zapadne plaćenike, agente da to raspije. Zašto bi neko tražio da me izbaci iz škole, na primjer? Koji je to lokalni činovnik koji bi tražio da nekog izbaci iz škole? Ili postoji? Pa sa sistemom i sa vlastima ne bih rekao da imam problema. Imam sad problema sa običnom, kako kažem, običnim građanima okolinom. Toga isto bilo pre, ali to je se nekako intenzivnije sada. Pre je bilo intenzivnije od strane policije ili nekih drugih grupacija. Sada je intenzivnije
u vezi običnih ljudi koji su okolo. Da, uglavnom sa starijim sugrađanima. Mislim, neki su bili blaži, samo su komentarisali, ali neki su baš ovako bili gnevni. Mislim, i odmah je čovek bio okarakterisan kao, ne znam, mislim, otpad ili društva ili neko ko se, ne znam, mislim, ponaša nedolično. Mada u stvari ti ljudi ništa nisu znali o nama. Kad se išlo na gitarijade po okolnim mestima, selima, Zmajevu, Apatinu, Varošicama, Vrbasu, stalno je bilo problema, konflikta sa meštanima, starosedeocima, to je bilo kao, ok, dolazi bend da svira, onda ga oni natuku. Bilo je, na primjer, kao bend gde sam ja svirao, posle koncerta nastupa na gitarijadi, zovu lokalni njega, pevača, kao, ej, dođi, kao, bili ste jako dobri, kao, dođi ovdje iza ćoška, imam rakije i hvala Bogu, on ode, a iza ćoška čekaju prijatelji od ovog što ga je nahvalio i onda ga razbio. Ne, u Vrbasu je bio jedan drugi incident sa drugim subotičkim grupama, tu je učestvovala grupa Marseljeza, gde su ih napala publika, a ovo je bilo u Apatinu, znači mi smo pevali pesmu Jebem vam milu materiju i publika je naravno skočila na binu, počela da nas svije, pobegli smo, evo. Baš to sam htio reći, ali ipak za ovako, malu sredinu možda je, malo širu sredinu, je bilo provokativno čak i to što se dešavalo. Recimo da bili u prolazu, su imali nekih 15 koncerata, njima je 14 prekinuto. Svaki put. Što zbog njihovog hita, kad nisu mogli da budu skinuti sa bine, da im bude prekinut koncert zbog uobičajenih ili trenutnih improvizatorskih dešavanja, onda su koristili svoj hit Jedan vam milu mater. Onda su ih definitivno skidali. Mene je bilo po mojoj slobodnoj proci između 15 i 20 ljudi i uvek sam se pitao i dan danas, a šta je onih 12, 13, 15 viškeva za mene, dvojica, trojica sasvim dovoljno, ne znam šta su onih još 15 teli. I onda dok sam bežao, samo sam molio Boga da ne pobegnem u neku slepu ulicu, ne znam, grad, tad sam prvi put bio u Apatinu i bežao sam, nisam se sekirao da će oni meni stići, pošto sam bio tada i sportista. Jedno sam se bojao da, ne znajući, evo tako, nasilje gde smo svirali, da ne zapadnem u neku slepu ulicu i da me ta gomila ne stigne. 14 koncerata im je prekinuto, jedan jedini koncert koji nije prekinut je bio kada Stoparić nije bio prisutan u bendu. To je bio novi primitivizam pre novog primitivizma. Neke stvari su ovdje funkcionisale tada i pre same pojave toga u širim okvirima. Pa recimo Stoparov eksperiment je bio vrlo interesantan i to volim i dan danas da poslušam, pošto je on udario temelje nju novom primitivizmu koji je jedan sasvim iskreni odnos prema rock'n'rollu, može se reći dekompozicija rock'n'rolla. Samo pošto je ovdje vlada uvek je bio i vlada neki lokalni kreativni geto, sve što se dešava se u ovim krugovima. Par izleta van ovih krugova su skoro neprimetni. Popio sam Coca-Colu, zasitio stomak, lego sam na ženu golu, da sam sretan momak. Popio sam Coca-Colu, zasitio stomak, lego sam na ženu golu, da sam sretan momak.
Ima još jedna stvar koja je uticala dosta na mene, to je bio omladinski festival koji se organizovao u maju mesecu. Ja mislim da je maj mesec bio svake godine u to vreme u Subotici. Zato moram da kažem da je to bio jedan od onih retkih prozora u svet, šta se još dešava na drugim mestima. I tu se uvek pojavljuje jedan čovek koji i dan danas, ja mislim da danas ima neku agenciju za otprilike davanje saveta, on se zove Sava Duvnjak, on je za omladinu, bio za Got in the Night, pa pretpostavlja svu tu muziku ne znam, ali verovatno da je on bio taj spiritus movens. Ne, uopšte nisam bio funkcioner, definitivno ne. Ja sam u stvari sebe preporučio za festival tako što sam 86. kada ga je od Doma kulture koji je ugašen, preuzeo Radnički univerzitet u to vreme, ja sam 86. radio pres. I praktično trebao sam da budem šef pres centra, ali tada sam se još bavio novinarstvom. I ja sam kao šef pres centra očito pokazao da mogu više, jeli? Znači ja sam se već 86. bavio popriličnim delom organizacije festivala. Cela ta priča sa omladinskim festivalom i puno ljudi iz svih republika bivše Jugoslavije je jako veliki uticaj, impakt imala uopšte na moje shvatanje važnosti tog zajedništva, važnosti okupljanja mladih ljudi u takvim prilikama. 87. je bila definitivno omladina koja je promenila sliku grada definitivno. Znači desio se takav koncert kada, znaš, sutra dan grad više nije bio isti, ljudi više nisu bili isti, potpuno je promenio potpuno sliku u glavama ljudi. Ali stvarno bila jaka ekipa ljudi koja je to radila i verujem da u tom periodu nismo pravili neke ozbiljnije greške u smislu da smo propustili nešto što se zaista ozbiljno dešavalo na tim jugoslovenskim prostorima. Mislim, svi ti bendovi da se razumemo koji su nastupali na Omladini su kasnije pravili žešće karijere, ali ne u smislu karijere, ne znam, srebrne ploče, platinaste, zlatne, nego u smislu to da se postali legende. Tih 7 ljudi i to uvek jakih 7 ljudi je donosilo odluke. Tu je recimo u toj ekipi bio Pere Janjatović, Vladimir Stakić, Krešo Palamenta iz Sarajeva, Ognjen Tvrtković svojevremeno, malo prepomenuti Marijano Grinc i tako dalje i tako dalje. Jedna vrlo jaka ekipa ljudi. S vremena na vreme stručni konsultanti festivala su bili recimo Vrdoljak u Zagrebu i tako dalje. Znači stvarno jedna izrazito jaka Dragan Kremer u Beogradu. Desilo se da na zadnjoj Omladini, da smo tamo bili gosti, bili smo predgrupa, to nema nigde, znaš. Ali kad je čula pašinica, zato tužu već, da se paša preselio, sada 7. svet. I dok joj suda kanu, pa ja vidim mrtva panu, ljubav pašina. Hteo sam da kažem da bendovi koji su dolazili iz različitih republika na taj omladinski festival, znači Slovenije i iz drugih republika koje su sačinjavale tadašnju Jugoslaviju, su imale, ne mogu da kažem nekog zaštitnika, ali ljudi koji su dolazili za njima su se zauzimali za njihova prava, znači kad će da sviraju i šta će biti s njima i tako dalje. Recimo Vidmar se zalagao za slovenačke bendove, beogradski novinari koji su došli s tim bendovima su štitili interese beogradskih bendova ili bendova iz tog kraja, međutim iza nas niko nije stajao. Sad, s obzirom na to da svakako treba pomenuti ove naše ljude koji su tu nešto stvarali, nažalost, sem znači vrlo malo prostora u okviru festivala, jeste nekoliko naših grupa učestvovalo u festivalskim programima, što u slobodnim formama, što ovako u okviru takmičarskog programa, ali je to manje više zanemarljivo. I bili smo tako prepušteni, bacakali su nas, šamarali i nismo znali ni otprilike tačno ni kada ćemo da sviramo, ni koliko možemo da sviramo, ništa, nego su došli pa nas kaže, ajde sad svirajte, ako ne izađete sada, ne morate ni da svirate. Znači, totalno onako falš odnos prema nama je bio.
Ali u Subotici nikad nije bilo tako nešto da je kompletno od nekoga ko bi vodio scenu, koja bi odgovarala nekoj margini, nekom undergroundu. Znači ti koncerti, sva ta muzika, God in the Night, i tu i tamo neki pojedinačni pokušaj da se napravi neki koncert, da li grupno ili pojedinačno za neke od tih bendova koji su pokazivali malo više ambicije da nešto urade. Ali sem toga objektivno nije bilo neke posebne pažnje. Nije to tad bio nije bilo čovjeka koji da se lati toga da organizuje i tako dalje, tako dalje. Tada nam je veliku pomoć pružio, moram da se setim, Sava Duvnjak. On je bio tada novinar Subotičkih novina, koji je pratio omladinu i tako, pa ti njegovi intervju na unutrašnjim stranama nizbašni prolazili, Bog zna kako zapaženo, evo šta je to zapaženo što je na 22. strani Subotičkih novina. Ali on je nas gura, znači na tim festivalima, manifestacijama, on se zalagao da i mi dobijemo priliku da pokažemo šta znamo. Obično smo jednom pokazali. Mislim da možda se nisu dovoljno trudili. Možda nisu ni pokušavali ili možda su imali neki, možda su bili inferiorni u odnosu na Novi Sad i na Beograd, Zagreb, Ljubljanu ili Sarajevo, znači na veće neke centre. To je to on uvek kokoška ili jaje. Mislim, prvo ljudima moraš približiti nešto da bi stvorio jednu publiku koja bi dolazili na koncerte. A jednostavno nije bilo mogućnosti da jednostavno ta muzika dođe do ljudi. I onda samim time tu je stalno se dešavalo to što se dešavalo. Mi smo mislili da će to doći samo od sebe, da ćemo se mi odjednom svideti nekome, da će kazati, Bog te mazo, ovi su stvarno dobri, ove treba snimiti, znaš? Međutim, to se nikad nije desilo. Pa mislim da i nije bilo nešto kvalitetno. Možda tek kasnije, negde, možda početkom 90-ih su počeli da se javljaju neki bendovi koji su, znači, bili kvalitetni. U stvari, to su ti momci koji su tada bili tinejdžeri početkom 80-ih. Mislim da je trebalo da prođe neko vreme da budu zreliji. Ja sam igla, čuvaj me u sebi. Ja ti trebam, hemija je laž. Imaš mozak, provozi se malo. Hoću da vidim koliko ti je stalo. Čovek kao igla, bolje nego igla. Čovek kao igla, bolje nego igla. Ja mogu biti tako hladan, a pored tebe sve je bolje. Ti se pitaš kakva je to vatra, ti se čudiš kakvo je to stanje. Čovek kao igla, bolje nego igla. Čovek kao igla, bolje nego igla. Pa ono kako ja vidim jeste da je ipak taj community mogao da ponudi neku sadržinu. Čak i da, ne čak, nego konstantno da titra nekom kreativnošću, ono, znači da proizvodi neku stvar koja... Da, jedini je tu problem što jeste to bilo zatvoreno, znači close circle, skroz. U stvari, to znači da neki ljudi koji su tebi gnusni, neće otkriti, na primjer, tu grupu pa je voleti, nositi majice sa njihovim logom. Da neće doći u pogrešne ruke. Ta potreba da se osjećaš različito, što je onako tipično za punk pravac, ja ću govoriti sad u ime toga, pošto nalazim se u tome, je stvar o tome da ne bekstvo od realnosti ili bekstvo od problema ili bekstvo od, ne znam, onoga što se dešava oko nas, nego želja da se ne učestvuje u tome. Ta različitost je samo potreba da se ne učestvuje u tome.
Društvo kao jedan levijatan, jedan neman, voli samo svoje male radnike, svoje klonove koji će da doprinose onome čemu ono stremi ili čemu ono teži ili da te neke vrednosti koje ono ispoljava. Često je oličenje zla, dosade i gluposti. Rolaju rolere, roleri. Rolaju rolere, roleri. Rolaju rolere, rolaju rolere, rolaju rolere, roleri. Rolaju rolere, roleri. Rolaju rolere, roleri. Rolaju rolere, rolaju rolere, rolaju rolere, roleri. toj drugoj polovini 80-ih je došao u grad Ljubiša Ristić i napravio ršum sa pozorištem. Na svim mestima se održavala jedna predstava, kroz ceo grad ste morali da pešačite. Grad je bio prepun ljudi iz drugih gradova, iz inostranstva, bendovi su dolazili. Kad je Ljubiša Ristić bio, to je već bilo, jel? To nije, on je radio na svoju ruku i bez nekih dogovora sa bilo kime, hvala Bogu je dovlačio one ljude koji su bili blizu, koji su već bili u Srbiji ili u okolini, tako da smo videli u jednom ovako malom gradu, videli smo Juka Saps, X, Laibach, Borgesium, Mistin Rus, jako poznat reggae band i došli su nam ovde na noge u Suboticu, a u neke druge gradove, čak i u Beograd nisu neki otišli. Da, onda je bila dobra scena. I onda se dosta i tih manjih bendova, novih, začelo u to vreme. Usud je imao, cela ta scena je imala usud na nas koji smo tada odrastali, koji smo tada bili tinejdžeri. Ludolf Neum i njegov paranormalni jukebox je jedan od, ne zato što mi tamo sviraju prijatelji, nego zato što treba slušati takvu muziku, barem ja mislim. Njihova muzika dosta pozitivno deluje, barem na mene, a i sam čuo i od drugih ljudi da je vrlo inspirativna. Ludolf Neum i njegov paranormalni jukebox na frekvenciji. On je pevač, ja sam Troto Radio, dete flipera i ritam mašine. Ja sam pevač, ne znam ko sam, tek ne živim, ništa radim. Ja sam pevač, izveđene čaker, ja sam pevač, rezidenca. I tako. Znači, totalna propast. To je bilo iz početka 80-ih u Subotici. Sve sam živo, suce ugasilo, sve je propalo, sve završilo, sve se pokvarilo, sve je potonulo, sve mi se smučilo i sve pomutilo. Ja moram otići, ja moram pobeći, negde se sakriti ili se ubiti, jer što sam propao i sve izgubio, život pretvorio u horror film. Sve je propalo, sve se srušilo, sve je propalo, sve se srušilo, sve je propalo, sve se srušilo, sve je propalo, propali smo i ja i ti. Nemam nikakvu primedbu. Dobro je.
Šta još reći, šta te interesuje? Pitaj me, ja ću da ti pričam priče od pre 500 godina. 90. godine. 90. godine spadaju najgroznije godine... 90. godine. 90. godine spadaju najgroznije godine svih naših... 90. Ovako. Ja sam Rina, policija i vojska, ja sam direktor iz Zameni, ja sam Rinića, pošta i kuju, ja sam ovo informaciju Rinića, ja sam Karel, ja sam Limpa, ja sam Krišćana Musina, ja sam Redino, moći šupak, svako prečko, vespa i kuju. 90. godine. 90. godine spadaju najgroznije godine koje smo svi zajedno proživjeli. Što se tiče muzičkih dešavanja u ovim krajevima, bile su dosta plodne. Za divno čudo. Ne sjećam se ničega pre 90-ih, a i za vreme 90-ih se slabo čega sjećam. A tu negde počeo se družiti sa Mirkom i upoznao sam Predu i Damira Pavića, Septika i dosta drugih likova koji se kasnije nisu nešto, nisu opstali u sceni. I onda je to sve meni bilo jako zanimljivo, i ja sam mislio da to tako treba da bude i da je to dobro. Počelo je negde 90-ih, kako se dobro sećam. Tu se skupila jedna mala subotička banda, obožavate i underground muzike neke, muzika koja se ne sluša svugde. I to je u stvari isti onaj broj ljudi koji istrajaju od tih godina, još od početka 80-ih, znači samo su oni mnogo stariji i došli su još neki mlađi, znači da zamene one koji su umrli ili otišli u inostranstvo, tako da uvek ostane isti broj, potpuno kao i što je broj stanovnika u Subotici se ne menja 100 godina, tako ni broj alternativaca se nije promenio, 25 godina. Žito čeka cenu, opšta mobilizacija, apel za spas bolesnih, izdali ste sebe. Najduži dan Sarajeva, verska nasilja u Egiptu, jebote. Lica izatamih naočara, usamljena Srbija. Apel novinarima Jugoslavije, istina pre svega. Mir u strepnje. I već kad je sve puklo u Hrvatskoj, 91. druga, onda smo dobili jako dobru volju od Ljubiše Ristića, koji je još uvek bio direktor Narodnog pozorišta, da Mečka i ja organizujemo nedeljne koncerte totalno neafirmisanih grupa i mladih grupa iz Srbije tada. I tako smo nekako ušli u neki krug nove, alternativne muzike, da možemo tako i nazvati. To jeste bila zapravo pop kultura.
ali ona nije bila pop kultura u ovom okruženju. Ta priča što se tada pričala, to je bila meka zapadnjačke pop kulture. Ali nema Subotice i Subotica je imala neku drugu vrstu svoje. To nešto, ne znam, ideš. Se tabaš u gradu ili... Oni su nama bili mnogo zanimljiviji u to vreme, svima nama, nego, ne znam, momci koji su samo učili, mada i njih je bilo mnogo malo već posljednje vreme. Ili koji su bili buntovnici, mislim kriminalci ili tako nešto sa tim nekim nagonima. Više su nas zanimali oni koji rade nešto i postaju frajeri na neki drugi način, a ne na način kao što pokušavaju postizati pogotovo danas muškarci. Krstić Velibor, zvani Velja, po zanimanju, u stvari po školi, mesar. Šta sviraš? Buge. Sviram u bute. Vi? Mečka. Aleksandar Petrović Mečka. Šta radiš? Sviram gitaru. Zvonko Seris. Ja sam pusta. Čemerla, truba. Ja sam pevač. On je voza. Kako se zoveš? Kurandero. Pump the volume, pump up the volume, pump up the yeah. Nula. Ovo sve što ja tu vidim doživljam u ovom lokalnom okviru, to je nula. Nula zbog toga što to ništa više nije od nekog mladalačke masturbacije, ništa više. Žalostno je, mislim, i to mogu da razumem, mislim, zašto da ne. To je ono produkt frustracija, nije produkt kreativnog duha, nešto, kao, ko je od njih tu, da li neko od njih bio sprečan za recimo vreme kad je Milošević bio autoritet u ovoj navodnici zemlji, da li njih možda Milošević ili neko drugi sprečavao da crtaju da pišu da imaju bende? Ja ne bih rekao da ih sprečavao. A to mislim da je ta unutrašnja disidencija karakteristična za generaciju X zapravo. Za taj ceo, to je ne znam, tamo 69. pa do 80-ih te generacije, generalno svi su rezignirani. Ceo taj nacion je rezigniran i političkim i ekonomskim okruženjem i kontam da iz toga nastaju te vrste reakcije. Treću za muslimane. Tri ne boze. A gde se da dok je voda kuvala, porodice moje cela, sad ti je dana! Otvorio se uglavnom jedan kafić, Gustav se zvao, i koji nije imao neku koncepciju i namenu i... Nakon, isto treba to spomenuti pivnice koje se nalazile u Petra Dravšina, koje je jedno kratko vreme bilo jedno zanimljivo okupljalište, iz koje je proizašao u stvari Gustav kada se ta pivnica zatvorila u tom obliku kako mi je radila.
Znači, ta ekipa je prešla preko Gustav, radio je jedan zanimljiv konobar koji, mislim, vrtao Clash i nama je to bilo kao zanimljivo zamisli, kao tada je to bilo nepojmljivo da neko kao pušta Clash, Ramonse kao po kafićima i tu je krenulo od usta do usta kao pričica, aha, kao ovde sad može da se sluša i ovo i ono i oni su bili vrlo liberalni u tom smislu da su tim ovo donosili svoju muziku i hteli su da puštaju. Kako mi ime, ali nemam nikakve veze, jedino sam radio ko konobar tamo, ali tamo su svako donosivo svoju novu muziku, da li je to punk ili ne znam šta. I od tih kaseta koje smo mi donosili, na kraju smo zauzeli to mesto. Na kraju su tamo svi naši subotički bendovi svirali, na kraju je tamo Meksikanac snimao film dok je domaći bend svirao. Tako da, opet smo imali neku nadu u svom onom beznađu i u izolaciji koja je tek nastupala i sa kojom smo se tek morali da suočimo. Tako da posle Gustava, kad se to sve ugasilo, ta formirana publika faktički nije imala gde da ide, pa je nastao klub, koji je Žigić Zoran držao i njegova žena. I tamo je bilo dobrih koncerata, ja sam, na primjer, taj elektronski deo počeo raditi, DJ je ovo ono, verovatno smo pravili prve klubske žurke boje od 100 ljudi, koji gde se radio, na primjer, došao je Palota iz Pešte, onda došao Lajko Felix i probao je da prati tu muziku sve, što je onako nastao neki jako jak imidž. Meni dobra referencija, u Pešti su, na primjer, isto pričali o tome, odradili su tu kombinaciju, posle u Monaku sa Palota i Boba Marković i Felix, na primjer, neka čudna kombinacija nečega. Ja sam se nadao da, eto, kao pojavila se techno-rave, neka kao neljubljus neku revoluciju, kulturnu, estetsku, to sve, ali su zasrali odmah čim su i startovali. Ali ova generacija je bila u tom kontam da je već bio na kraju skroz taj ideološki princip do tada. Postoje nije samo jedan vakum gde sad je tu, eto, vakum je i ima prostora, ima mladost, ima energije, to treba sa nekom sadržajnom, smislenom popuniti. Ne znam. To bi možda neko nazvao i zapravo pravom slobodom, jer... Pa mogu ti reći da za mene je uopšte umetnost, eto, desilo se da je muzika kao spasila me. Ona se pojavila kao jedina pomoć u nekim najtežim trenucima. Jedini iskorak u slobodu. Znači, kad ništa ne možeš, kada su sva vrata zatvorena, kada je sve strašno, uvek možeš da uzmeš neki instrument, gitaru, da sastaviš neku pesmu i to je to. E pa zato je to i simpatično i dobro, jer ne postoji način da bilo šta usvojite ili naučite, sem da to počne nekakvim podržavanjem. Ono što je važno je da to podržavanje ne bude besmisleno, već da stvara neki novi kvalitet. Jer ipak svako dete ili odrastao čovjek koji nešto podražava zato što mu se to dopada ili zato što mu je to interesantno, to čini na neki svoj način. To ispoljavanje sopstva kroz nešto opšte je ono što je zanimljivo, naročito kada to biva praćeno otpadanjem od kulturnog mainstreama. Zato što onda se
sobom nosi i ukus opasnosti, bar nestašluka. Idemo nikud, krenuli smo nigde i završili smo gdje. Kažu čekaj stani, sad će bolji dani. Nama dobro je ovako, imam želju svaki dan. Još nisam plako, skaku uz ritam. Pitanja bezbroj neću ni da pitam. Okolina skita, nastavljam da skitam. Znam odavno, ali ne čitam. Nije mi do toga, znam da ima Boga. Kriminala i droga, sve je jasno, ne razumem. Samo umreti se mora, valjda to umem. Dotad nastavljam da trunem, ne obećam niti se kunem, iznad svakog stoji neko. Ne daju mi pasu, šišovi preko. Loši su svedoci, dobri momci leže. Jednima dobro, drugima je malo teže. Ajde sad, Savlador Flik, Ludolf Neum, ne znam, jes da sam bio 7. osnovne kad se to sve u klubu dešavalo, ali posjećivo sam te svirke, meni to je bio neki moj početak, ajde naš, sad, ovo što smo mi radili jeste bilo novo za Suboticu, ali kao u tom famoznom svetu to je nešto što je već onako doživelo i svoje mutacije, već danas, već stvarno, što se tiče novih bendova ni ne pratim mnogo. Znači, kod nas se malo čudno razvio jer ljudi nisu imali dotok informacija dobri. Znači, ovi krugovi, ja sam otišao, na primjer, u neku elektronsku breakbeat scenu koja se razvija kod nas, jako malo ljudi sluša, ali forsiram tu temu. Neki su dan danas prate te stare, te kultne bendove koji još dan danas sviraju. Autarkični su, dovoljni su sami sebi, kao imaju taj svet u kome se ono sve sipa i preliva i nešto im nije kao potrebno više od toga. Sad, da li je to neka pomirenost ili jednostavno kažem, mislim svi smo individualno različiti, svi imamo različite aspiracije i nivoje i kvalitete i mogućnosti, potencijala, ali i vremena su takve, kažem, da se ljudi krune ih ovo nevreme, tako da na kraju ćemo se vjerojatno svi svesti na to opet, ćemo se uliti u tu kantu, subotičkog pritišćivača. Ispada kao da nema protiv čega da se bune, a sad imaju mnogo razloga da bi mogli da napravi taj kreativni bun, međutim vadi se sa izgovorom kako su shvatili nešto. Moj stav je da moraš da nekako da plivaš jebem u mater, da ga, ne znam, da balansiraš nekako idi ima posao u 7, ali nemoj da se svedeš na to posao, krevet, ja volim akciju i cao jevi. Zapad nam se smeje, vršina sam muda. Prodali smo dušu jer nemamo kuda. Mokri od znoja, prljavi od krvi. Kuramo se kad ne značemo li svako hoće prvi trenutak. Još jedan dovoljan je svima da krenemo svi. Koliko god nas ima da vratimo nazad ono što je naše, ne da nas zameri po putnicama praše. Dignimo glave i gotova stvar. Ne dajmo ponos kao da je stvar. Istisnimo crva nacionalizma i duša u kanđama rasizma. Policija da radi u službi naroda, a ne narod u službi policije. Dosta je bilo terora po stanicama, dosta je bilo korupcije. Nema hod! Da vas ima jebe mate, da vam nema hod! Da vas ima jebe mate, da vam nema hod! Da vas ima jebe mate, da vam nema hod! Da vas ima jebe mate, da vam nema hod! Mi nismo nikada u kraju, da vam nema hod! Nikada u kraju, da vam nema hod! Mi nismo nikada u kraju, da vam nema i da hod! Svi ovi kao, ova sranja što su se dešavale, ovi ratovi, to je onako,
što je meni sve onako bilo besmisleno i glupo zbog toga što je to onako jebote, neko je sad ovo, neko je ono i sad ajde da se rokamo, a niko, znaš, ono, ajmo jebi ga kuka i motika na Rolls Royce, znaš, ono, malo, znaš, nema, ne ratu među nacijama, ali rat među klasama sigurno, ono. To mi je, a posle ćemo, ono, da sednemo oko vatre i da, znaš, da se zajebamo. Taj svet je dosta ovako lucidan i mislim da na kraju, na koncu svega da posjeduje jedan pravi baš šarm, unik šarm tog nekog subotičkog, a jedan onako luzerski šarm koji je pun ironije. I ako ćemo raditi sprdnju, volim da to bude onako inteligentna sprdnja, nećemo uvek kukati kako je sve sivo, nema se para, ako ćemo pevati o luku i slanini, ajde da tome malo nabijemo nivo neki, da to ne bude baš seljačenje, ali ono kao ajde sprdamo se. Nenasilni cinizam, nenametljivi cinizam. Baš to mislim, da. Baš ima neke ingenioznosti, iako ono subotički bendovi su uvek bili ono na ivici, ono antiklimaksa, ono muzičke dekadencije, tako da... Znači, nije umrela muzika, po meni. Dobro, Darko, to je moje mišljenje. Ono što je bilo iskreno, što je ranije rađeno, to se održalo do sada. To funkcioniše i sada. Punk nije metalu smrdi kao da jeste. Od, ne znam, ajde, od dizanja buna protiv Dahija bit će nešto, ali ne za 100 godina. Znaš, jednom će nekom stvarno da pukne film i ono, jednom će da se desi to što svi priželjkujemo, ali mi to nećemo doživeti, ja. Znaš, ili to, ili da nas udari meteor pa da idemo svi u pizdu materine, znaš, ono. Crni petak slutnja, pešačenje, skretanje sa puta, ali slikanje je mutna, prilika, nadzire nas lirika iz svuda, stereotipna sećanja, garancija, propali generacija, ma gde bili, prate nas događaj, značaje iz kraja gde delimo beton sa ubicama, skicama, propalim cavama i plavim gicama, ukradi i beži, režim zaveži, sistem nas mrdi ko usrana bulja, svi sami gangsteri sa naslovnim stranama, nas ćeš naći po kafanama, ne u vorzim trankama, hajkama, ne živi se u bajkama, Srbija na trakama, u šinama, u 18 dine nam kurac od života po iglama, boli nas za sve kada metli u organima, matorci u sranjima, od uzimanih stanova, maštanje života iz zlatnih hramova i božanskih hramova, zloslutna sreća iz podzemlja vreba, treba da shvatiš ovu poentu, sine, Sevdahud je uz vas, mic check, sine. Na mikrofonu skupljena idila, sila povezanih ilegala, dva ideala, zagađena masa bina povezanih karika, panika, društvenoga nereda, bez srca u njih zabadam sečiva, mada kada padneš u blato, ja to nastavlja da leti, par prodanih vladara preti hud je pun kletvi, gde ti prete palice, a vladaju snobovi, gde smo izgubljeni robovi u tamnici, samnici krvoločnih nagona, zona zabrinjenog sveta, večno siromaštvo krvavljenog geta, nasilja, što te čeka da te ščepa i otima, torima se boremo odgovara, mito i korupcija, obstrukcija, aukcija domaćih industrija, nismo narod takav dok skačemo uz ritam, ganđa kruži kroz ekipu drugova što daju respekt i kada ga nema, ruke pruža kada si u govnima, batine prima, gura leđa jer smo ortaci od melena, kad nas bito buzimo ko da uzimo opijat, dižem srednji prza, vaš jebeni plagijat. Mi smo embrioni sjebanog sistema, Srbija je inkubator klošarskoga krema, tranzicija pederi, tehno elita, u bulji našeg naroda zaglavila se kita. A što se mase tiče, to... Masa je uvijek bila stoka, tako da... Samo im je dobar vođa potreban i to je to. Pa sad ako ih muzika vodi, mislim ne mora da ih vodi, samo da se opuste. Takav smo mentalitet, šta je. U Srbiji svira narodna muzika, se dobro napije, dobro najede i to je to. Se dobro potuče, to je.
smisao života, ali ne pojma. Isto je sve, da, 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 da. I dalje mislim, jutro će promeniti sve. Da, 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 da. I dalje mislim, jutro će promeniti sve. Da, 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 da. Ne znam, to što sam ja smislio, to će ispasti totalni cirkus. Mada, pravi rock'n'roll film trebalo bi možda da izgleda ovako.
sad to je sad duže priče, mislim. Nemam pojma, ono. Verovatno, znaš, da nisam ono veče pogledao Pistolse na televiziji, možda bi svirao narodnjake. To je to.